Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti super brze piroške. Piroške koje se zamese i odmah prže. Vrlo se jednostavno i lako prave. Pa da krenemo. Dodat ću 2 cela jaja. Samo ću ih malo razbiti varjačom. 1 puna kašičica soli. 200 ml jogurta. Dodavat ću brašno i prašak za pecivo. Dodat ću polovinu brašna, 1 kesica praška za pecivo i zamesiti jedno mekše testo. Mogu biti prazne, mogu biti i punjene. Sve zavisi šta vam ukućani vole. Ja ih najčešće pravim ovako prazne. Umesimo testo, lepo ga odradimo na radnu površinu i možemo odmah i da pržimo. Sipite samo 2-3 kapi ulja i na podlogu od ulja umesite lepo testo. Ove se piroške mogu praviti i sa kukuruznim brašnom, mešavinom kukuruznog brašna i pšeničnog, a to ću vam pokazati u nekom od narednih videa. Testo ne treba biti tvrdo, a ne previše mekano. Onako srednje čvrstine. Pomešano testo ću pokriti i ostaviti jedno 5 minuta dok pripremim tiganj sa uljem. Testo ću da razvučem uz dodatak malo brašna, koliko da se ne lepi, da bude debljine prsta. Ulje se ugreva. Ako računamo vreme mešanja i vreme prženja, 20 minuta, možda i manje, je potrebno da se ove piroške naprave. Bitno je da se ulje lepo ugreje, a posle da smanjite da vam piroške ne bi izgorele s polja, a unutra ostale neispržene. Ovako isečene ćete gornju stranu ovako stavljati u tiganj. I pre prženja samo malo ovako razbucite. Evo, dragi prijatelji, piroške su gotove. Kao što sam rekla, ni pola sata nije prošlo kako sam ih zamesila i napravila. Evo, sad ćemo da probamo da odlomim jedan. Pogledajte. Nisu gletave, nisu pune ulja, hrskave s polja, a iznutra mekane. Nadam se da ćete probati i da ćete napraviti jako brzo za doručak, za večeru. Eto jedan predlog sa mog kanala. Želim vam svako dobro i prijatno do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!